Moja svekrva me nikada nije voljela, ali ono što sam otkrila na kraju zauvek mi je promenilo život. Ostanite sa nama do kraja videa i iznenadit ćete se kakav je kraj priče. Zapratite nas, lajkujte i komentarišite video jer svakog dana stižu nove priče. Kad sam se udala za Marka, znala sam da njegova majka i ja nikada nećemo biti najbolje prijateljice. Gledala me je hladno, sa osmehom koji nikada nije stizao do očiju. Na svakoj porodičnoj večeri komentari, na svakoj zajedničkoj fotografiji pogleda me kao da sam njen uljez. Trudila sam se iskreno, kuvala sam njena omiljena jela, zvala je na kafu, pokušavala da joj se približi. Ali njen zid je bio nepomičan. Marko mi je govorio, takva je ona, moraš da je razumeš. A ja sam se pitala, zašto ja moram da razumem nju, a niko ne pokušava da razume mene? Godine su prolazile. Rodila sam sina, njega je obožavala, ali opet me gledala kao da joj kradem nešto što joj pripada. Sve do tog dana. Našla sam kutiju u podrumu njihove kuće, tražeći stare stvari za Markovu izložbu. Ispod starih krpa dnevnik. Njene misli, emocije, stranice koje nikada nisu bile namenjene meni. Čitala sam i čitala. Pisala je o tome kako je odrasla bez majke, kako je bila odbacivana celoga života, kako se bojala da će njen sin jednog dana zaboraviti koga je podizao. Svaka njena reč bila je rana koja nikada nije zarasla. Na posljednjoj stranici pisalo je: ne znam kako da je pokažem da mi je stalo. Ona je sve što nisam bila ja. Slobodna, jaka, sigurna. Možda me zbog toga i plaši. Plakala sam. Ne zbog toga što me nije voljela, već zato što sam tek tada shvatila, voljela me je, ali na svoj iskrivljen i nespretan način. Od tada sam promenila pristup. Prestala sam da se trudim da joj budem simpatična. Počela sam da budem iskrena i polako zid je počeo da se ruši. Danas sedimo zajedno, pijemo kafu i pričamo o stvarima o kojima nikada nismo ranije. Nismo savršene, ali sada razumemo jedna drugu. Nekada nije ljubav ta koja nedostaje, već samo način da se ona pokaže. Pišite nam u komentarima da li vam se svidela naša nova priča. Sutra očekuje vas nešto novo. Zapratite